Bogoljube. Znači, grožđe za vas. A ove kruške... Iz naših dobrih vinograda, ovo je poslednja berba sada, srpska, oktobarska, ono što je ostalo za porodicu, jabuka, kruška i dobro grožđe iz Orašca. Sa naših plantaža, malih, ali odabranih. A ja mislim da ovo, dragi moj, treba... Evo ovako će ja da uradim. Treba nešto ovako obezbediti i poslati predsjedniku Putinu i predsjedniku Bajdenu. Da oni bolje da jedu grožđa i ovih naših krušaka nego da tresu celu planetu i da ne znamo šta će, gde će biti. Dobrodošli. Ja sam se ovako nečemu i nadao kad ste vi u pitanju. Malo pre kažem, evo neki tehnički problemi na samom početku, a prošli put kad ste došli, pa sankcije uvedene preduzećima, pa vi na listi onih koji su ocenjeni od strane Evropske unije, došli s osmog i kažete, rešit će se. Rešit će se, ako neće, bit će vremena. Pa, čovjek mora da bude optimista. Dobro. Zaista. Bez optimizma nema uspeha. Život ne postoji. Tako da, ako nam je Bog podario život prvo... Dobro. I naši roditelji, onda svako jutro ustajemo, otvoreno nebo, sunce, kako god da je vreme. Život je lep. I ja kažem, svako jutro sebi, kad se tuširam, posle tuširanja, brijem, kažem, ovo je, Bogoljube, tvoj dan. Ne dozvoli da ga niko pokvari. Čini dobra dela, ako možeš nekome pomogni, ne odmogni nikome. I treba živjeti tako, u radosti i svemu. I na neki način malo se izolovati od onih dnevnih stvari koje postoje kod svakog od nas u životu. Jer život nije jednostavan, ali ljudi ne znaju da ga žive, ni da ga koriste dobro. To je da ga dobro... upotrebe na neki način i dan prođe, kad se okreneš uveče, kažeš šta sam danas bio, imao sam ovo, imao se još, ja imam hiljade susreta, preko 300 dobijam obavezno mailova i drugih poruka i onda sastanaka puno i kažem, mora da imaš, što kažu Rusi, svoju nišu. Gde ćeš da sačuvaš svoj mir, svoje zdravlje i da vidiš kako možeš pozitivno da deluješ na svakoga i da učiniš neko dobro delo. Da. Tako da, dragi moji, mene je zadovoljstvo veliko da sam danas ponovo kod vas. Meni stvarno. Pozdravljam sve vaše cenjene, drage naše gledalce. Vi ste zaista jedno osveženje za Srbiju i to je mnogo dobro. E, malo samo da se našalimo. Još, pa ćemo postati ozbiljnim stvarima. Ja mogu sad da kažem, meni je drago da mogu da razgovaram sa mlađim od sebe, a mudrijim, iskustijim i uticajnijim. 74. godište, je li tako? Ja sam 74. godište. Znači, čovek koji je morao da odgovara na stotine i stotine svetskih preslužbi i naših i tako dalje, ideja je ta bila da zašto idemo u penziju. I kad ode čovek u penziju, sledeći korak je odmah opušta se, da kažem, i zapušta se, i ne brije se, i mnogo šta, i... čeka da pređe na onaj drugi svet. A ja kažem, tamo vas niko ne može pozvati osim Boga. Samo Bog može da nas pozove kad ćemo tamo. A red je ogroman. I što bi mi žurili? Jasno. Znači, treba da budemo duže na ovom svetu ovde. I onda sam podneo zahtev vladi Republike Srbije da mi izmene godinu rođenja, jer ja ne priznajem starost. Mislim da je to jedna vrsta obične bolesti. I mi smo svi onoliko mladi koliko nam je duša mlada. Jasno. I koliko činimo dobra dela. Prema tome, to je najveće bogatstvo. I zašto bi sada sa 65 godina otišli u penziju i osjećali se nekim starcima, igrali one mice ili kako zovu to više, šak nije važno, umjesto da radimo dobra dela. Jasno. Tako da, dragi moji penzioneri, ako postojite, pocepajte sve to i u akciju. Čeka vas Srbija, bogata, velika, lepa. Njive, oranice naše, brda, reke, planine, sve imamo. Opet ćete 20% da dobijete od glasača, a neće... Bolje da prestanem, bolje. E, ali da pitam nešto. Nije politička propaganda, nego danas imamo toliko novih autoputeva i toliko sporednih puteva u stotinama kilometara, da ovo grožđe nije slučajno. I ova jabuka i ova kruška. Čekajte, samo znate što ću da uradim. Stavit ću ga ovde da kamera može bolje to da slika. Nekako se ne vidi lepo, a stvarno... Evo, možda ga nasloniš tu. Evo ga ovde, ako je organsko, a jeste... Da, ovo je zaista za porodicu i da vam kažem, nisu to neke velike količine koje mi proizvodimo.
ali je ovo samo kao primjer da svako može nešto da napravi. A Srbija ima toliko zemlje neobrađene, da ja kažem sad kad je počela ova kriza u Ukrajini, rat Rusije i Ukrajine, da ga zovemo pravim imenom, onda 14 miliona je napustilo Ukrajinaca Ukrajinu. Srbija treba da ima program i da minimum ponudi 2-3 miliona njih da živi kod nas. Jel imamo mi prostor? Jer nama treba Srbiji, treba 10 miliona minimum. Toliko nam treba. To je apsolutno 10 miliona. I ja mislim da smo mi odlični za naše prijatelje iz Ukrajine, naše prijatelje iz Rusije i sve one druge dobronamerne koji hoće da dođu da žive ovde. Mi smo centralna, balkanska i evropska država. Hteli, ne hteli, bez nas ne mogu. Mnogi bi hteli da nas gumicom izbrišu, ali to im ne polazi za rukom. Na današnji dan pomenući jedan najtužniji deo života koji se deo srpskom narodu u Kragujevcu 21. oktobra. O tome pričamo kasnije. Imali smo, možda preskačem tebe, sad ne znam. Ne, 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 samo pričajte. Ali ja sam nepredvidiv čovjek, samo da znaš. Apsolutno sam raspoložen za razgovor, tako da... Na današnji dan smo imali najveću tragediju, dok vam pričam, ja se, ceo sam se naježio, ubijeno je 300 dece i preko 3000 ljudi od tih nacista, fašista i ne znam kako da ih nazovem. I mi, kao narod srpski, činimo sve da budemo kooperativni, da budemo kulturni, da budemo dobronamerni. Zaboravljamo najteže stvari. Opraštamo svima. Ali životni danas nije od tih ljudi, tih država prema nama milostiv ili da kažemo iskren. Evo, ništa više. Iskren, ni to nije. Nego i dalje žele da nas pocepaju, podele, razbiju. Tako da imam neki osjećaj ponekada kao čovek koji ima predviđanja i koji možda vidi mnogo daleko i mnogo ispred mnogih drugih, imam taj osjećaj da pored jevrejskog naroda, srpski narod je prvi na listi i uz ruski narod. Zašto je to tako? Ne znam. Ništa loše ne činimo osim dobro. Ali tako postoje neke sile da taj hrišćanski svet koji treba da bude jedinstven, jedinstven, mi govorimo o Evropskoj uniji. Kakva je Evropska unija? Šta je to za Evropsku uniju? 600 miliona stanovnika. Ovaj deo koji je ostao na Balkanu, jugoistočne Evrope, da ga tako nazovem, 4-5 državica, to je ni 20 miliona ljudi. To je manje od Rumunije kad su je primili, manje od Bugarske preko noći i svih drugih. Znači, da postoje dobre namere Evrope, mi bi bili već juče, davno u Evropskoj uniji. Imali bi odlične ljude, odlične radnike, genetski najjače ljude u svojoj zemlji. Mi smo apsolutno najjači. Nema niko ko je jači od nas. Genetika naša je veličanstvena. I mi treba da vidimo kako to da svojim medicinarima uvežemo da ko hoće srpsku genetiku da treba da plati. A dobro, ovo već liči na predizborni govor, ali nema veze. Nek bude ovaj... Vidi, isključio sam se iz politike, znaš, ali nikad se ne zna. Čekaj, je li istina onda kad je to trebalo, kad je ta politika krenula, da su vas neki marketinški magovi ubeđivali, nećete dobiti ni 1%, ni 1%, a vi? To kod Koštunice, ovaj moj prijatelj, da ga sad ne pominjem, od Carstvu Nebeskom, sad je na drugi svet. Kaže, ma ne možda dobiješ ni 1%. A ja mu kaže, mene to uopšte ne interesuje. Ja samo hoću kao poslovnog čoveka, koji je osnovao sa braćom i sestrom prvu srpsku jugoslovensku privatnu kompaniju, fabriku u Peći, sa 600.000 dolara američkog kredita tada, i napravili dolaskom Tita. Eksperimentalno smo mi prihvaćeni da možemo da se razvijamo tako bez zakona. U to vreme, početkom 70. godina, lično nam je Tito je posetio Peć, Kosovo je, i Metohiju, pa je onda posetio Peć i onda su oni pozvali moju braću i nas da uveče sviraju na večerije. I to je tako bilo i onda je Badurina, admiral Jugoslovenske armije tada, njegov šef kabineta, rekao da smo se mnogo svidjeli starom, kako on kaže, mislim da Tita, i kaže, šta radite, imamo, pričamo da imamo neke male radionice, naš 4 brata po 5 zaposlenih i sestra 25, a mogli bi da imamo, kažem, i 1000, samo kad bi nam dali. Ali, kažem, komunizam pa nam ne daju. A on dođe posle 2 sata i kaže, slušajte, ja sam to sve ispričao. I kaže, imate punu podršku i rukovodstvo kosovsko i srpsko je dobilo zadatak da sve što treba da vam da. I tako smo mi krenuli
u toj bivšoj Jugoslaviji. Šta se dešava? 1980. godine. Samo da kažem, znači i Tito je znao za tu srpsku inat. Kako ne? Čuo to, komunizam ne da, on kaže, baš će da da. Šta je odgovorio Tito njima? Da, šta kaže? Kaže, pa ako će braća Karić da ugroze Savez komunista, pa bolje da nas nema, kaže. To je taj. Da, i to je tačno. I slučajnost je takva da je Gorbačov prvu posjetu 1997. godine kao predsjednik Sovjetskog savjeza napravio Jugoslaviju. Tada su nas pozvali, porodicu, i da nas predstavio Gorbačovu. A o tome smo pričali, kad ste bili za ovim Putinovim stolom. Da, a već je pisala Pravda, onda kineska Zemljin Žibon, njihove novine i narodne, svi su oni pisali. I otac našeg predsjednika Kine je bio u posjeti tada kao ispred delegacije Narodne republike njihove, bio je u parlamenta njihove, bili su u posjetu peći, izučavali naš rad i tako dalje. A sad, kratko da idemo... A Gorbačov nas je pozvao odmah da dao je nalog premijer ministru Nikolaju Riškovu da dođemo u Sovjetski savez i da nam sve obezbede, da sve što smo napravili u Jugoslaviji, napravimo i tamo. I prvu fabriku privatnu smo napravili pored Moskve, koja je danas postoji, zove se grad Adincovo. I tamo smo počeli sklapanje i proizvodnju mini pekara. Jer se čekalo u red za hleb 3 kilometra. Za srpske cipele se čekalo 3 dana, noć i dan. To vam izgleda neverovatno, ali je istinito. Ode sin, dođe majka, dođe otac, menjaju se noću minus plus da kupe novopazarske ili vranjanske cipele, čizmice i obuće Beograd i tako dalje. Eto to... To smo mi sve izmenili. Znate što sad mene interesuje? Pričate o Kosovo i Metohiji. I mi smo pioniri te perestrojke, takozvane. Da. Pričate o Kosovo i Metohiji, pričate o Peći i tako dalje. Još uvijek to Kosovo stoji negde kao tema i aktuelne politike. Interesuje me samo, obzirom da ste i tamo započeli svoj biznis i da ste nekako razvili posao i odatle krenuli dalje. Je li vas neko zvao da sada pomognete u ovim pregovorima, date neki savjet ili... Niko mene ne zove. Niko. Ja sam... imao zadovoljstvo da predsjedniku Milošević... Jer razumete taj narod tamo? Ne da razumem, nego sad sam bio u Peći, pre neki dan bila inauguracija njegove svetosti patrijarha, našeg Porfirija, i idem redovno i tako dalje. Sve te ljude poznajem. Ja ne mogu da prođem ulicom da se odbranim od poštovanja tih ljudi. Da li vi znate, u hotelu u našem spavalo je 120 ljudi, mi nismo mogli da platimo 1 cent. Sada je spavalo 40 vladika... I jedan cent nam nije dao vlasnik hotela da platimo. Razumete? Ručkovi, večere, sve živo i tako dalje. Znači, to su veliko poštovanje naše porodice i veliko poštovanje Srba i srpskog naroda. To što se dešavaju ovi slučajevi, razni napadi i ostalo, normalno postoje strukture čiji je cilj očistiti sve od Srba. Očisti sve od Srba. I ja se stalno sa tim mojim Albancima na neki način svađam. Znaš, uvek u tom krugu počne neka priča. Mi Srbi imamo običaj, znaš. Kad nas pita neko odakle ste, mi kažemo iz Crne Gore su moji stari, neki kažu iz Hercegovine, treći kažu iz tamo sa Korduna i sad da ne nabrajam, nije važno. Albanac šta kaže? Mi smo ovdje 1000 godina. Mi smo odavde, mi nemamo drugo mesto. I ja sad uvek pravim borbu sa njima i svađu. I otac naš nama je ostavio amanet i kaže, decu, nikada nemoj da sam čuo reč da ste pomenuli da ste vi došli iz Crne Gore ili da su naši stari. Mi smo hiljadama godina samo iz Peći sa Kosova i Metohije. Patrijaršija naša, 1200 godina, je napravljena. Imamo manastire i od 1000 godina i 900. godine i tako dalje. I kaže, zašto bi mi to pominjali? I sad ja kažem Albancima, kako ste vi 1000 godina ovde, znači vi ste pravili ove crkve naše? Pa ne, kaže, mi smo bili pravoslavci, ali su nas Turci poturčili, kaže, isto kao i vas, kaže. Znači, mi smo, pazi kakvu istoriju oni prave i pišu. I ja pozovem srpske istoričare, nekoliko njih, da se posavetujem i kažem, gospodo, kako mi da napravimo ko Englezi da tu istoriju nekako rekonstruišemo, da vratimo unazad. Kaže, pa mi nemamo, imamo samo ovaj 15. vek, 16. i tako dalje, to i to. Ma čovječe, trebaju mi neki specijalisti koji znaju da samo kopiraju ono ko ne zvaću Engleze, zvaću Ruse i ostali, da mi se vrate bre u pre 8000 godina. To je biznis setup u istoriji. Ja zato ne priznajem nikakav praznik Republike Srbije koji je, ne znam tamo, koje godine i ostalo. Kako dođe koji političar, svaki postavlja svoj datum praznika i ostalo. Samo priznajem
ono da je Srbija postoji od 496. godine. Ono što tvrdi Britanski institut, Nemački institut i ostalo. I mi moramo zato da se zakačimo i tu da sejemo, to je naše seme. Od nas su svi postali i svi nastali. Ovo sam vas pitao zbog toga što... To je živa istina. To će vam reći svaki Hrvat i svi ostali. Ovo sam vas pitao zbog toga što sam negde pročitao da ste imali plan za to kako može ta situacija na Kosovu da se sredi na dobrobit. Ja imam plan uvek. Ja bi danas bi... Koji vam je bio pre plan? Onaj prvi plan koji ste rekli. Ja bi danas otišao kod Kurtija, kod bilo koga. Rugovu sam dovodio kod predsjednika Miloševića. Mahmuta Bakalija sam dovodio kod predsjednika Miloševića. Strogo povi i tako dalje. Onda primim u vladu, bio sam ministar 3 mjeseca bez portfelja i primim Mahmuda Bakalija. On me pozove, kaže, ja sam u Beograd, kažem, dođi, molim te, kod nas i tako. I on čovjek se vrati u vladu. Mirko Marjanović zove telefonom Milošević. I kaže, slušaj, ovaj Bogoljub, zamisli šta je uradio. Mahmuda Bakalija primio u vladu. Kaže, da li ti možda misliš šta on radi ovdje? I odmah zove predsjednik i kaže, posle normalno kad je čovjek, kad je Mahmut otišao i ostalo. I pazi, već je problem da on dođe zbog njegovih Albanaca, nego zbog nas Srba čovjek. Čovjek je apsolutno korektan, na neki način Jugosloven potpuno, ima hiljade prijatelja Srba i ostalo. I to su sve ljudi neke druge škole i tako dalje, s kojima se moglo razgovarati to. I ja kažem predsjedniku Miloševiću kod Mirka, kao na raport neki, slušajmo. Mislim, gdje će je poslali, šta da radiš? Nemaš kutka s onim vlast. I ja kažem predsjedniku, slušajte, ovaj Mirko vaš, da je pametan, pozvao bi odmah, ne bi pozvao, nego bi došao da se pozdravi sa Mahmudom, pa da popije viski jedan, pa da sede da vidi kako da napravimo neki savjez. Ili kafu ovo doba dan. Pa šta da uradimo, kafa, bilo šta. A ne, kažem, zove vas da špionira koga sam ja primio. Po Mahmud je javna ličnost, ja bih ovo objavio na sva zvona, ali neću zbog njega, kažem, da njemu napravim neku štetu. Kod mene su svi dolazili u vladi. Hoću to da vam kažem. Sve to možda se reši, ali postoje interesi raznih međunarodnih centara moći. Šta bi bila idealna situacija po vama? Lobby grupa, njihov cilj je da Srbiju ostave bez Evropske unije, da je drže u poziciji sa Kosovom, Bosnom i Hercegovinom trajne nestabilnosti i rata. Kad god zatreba kao neka područja koje znamo. Iz tih, da ih sad ne pominjem, država, samo pritisu dugme i kažu je, imamo na Kosovu već kreće borba, imamo u Srbiji kreće borba, imamo u Republici Srpskoj ovo, imamo u Bosni i Hercegovini ovo i tako dalje. Znači, njima trebaju taj slabi trbuh, kako ga oni zovu, generali, gdje mogu uvek da upale vatru i da naprave pakao neki. I zato smo mi osuđeni, sve činimo za Evropu, pa samo što im naližemo asfalt više. 20 godina, ja se sećam kad je Solana sa Đinićem razgovarao, i tada je rekao, Bogoljube, pre 2028. nećete biti na razmatranju, a to je bilo 2001. godine, tako nešto. Posle onoga što se desilo i tako dalje. I kaže, pa ja kažem, ovdje stalno slušamo, sve će nešto za 3 godine, 5 godina. Evropska unija kaže, vaš interes da nas kooptirate na neki način, da nas uredite. Kažem, jer mi, kao što vidite, mi na Balkanu nismo baš složni ljudi. Jedino može Evropa da nas urbanizuje, civilizuje i dotera, kaže. Kaže on, ne, bit će primljeni svi pre vas. Oni će primiti pre Kosovo nego nas. Ali čekaju da ga mi, niko ne traži od nas priznanje Kosova nezavisno. Ali svi traže da ispunimo sve ono što Kosovo po tim normativima pravnih je samostalna i nezavisna država. A rekli ste da u stvari možda bi rešenje bilo u ono vreme da se privatizuje, da se sve firme privatizuju, nekako biznis model da se uvede. Kad je Radmilović bio premijer srpski u vreme Miloševića, ja sam pripremio na 73 stranice plan kako da se reši pitanje Kosova i Metohije, da se izvrši privatizacija svih fabrika, svega što postoji, puteva, nešto se da Italijanima, nešto Britancima, Nemcima, Rusima, Amerikancima, Špancima i da se to podeli Francuzima na te velike sile i ovo drugo 49% da ostane zaposlenima dole građanima, nikada ne bi došlo do jednog metka. Ali je politika promenjena, krenuli su i naši
koji se i danas kriju nekim, kako bi to nazvao, nekim krugovima, sebe smatruju nekim intelektualcima koji su ubedili Miloševića da sada ti si vlast, imaš snagu, imaš sve, ajmo mi u borbu i ostalo. Sad su oni povukli onako i ćute, a to su ti ljudi koji su... Ja sam bio samo na jednom takvom sastanku. Slušao to i rekao sam kako mi da idemo u bilo kakav rat kad mi predsjedniče nemamo, danas ide raspad Sovjetskog saveza. Ma totalni raspad svega. Nemamo nikog u sebe. Hrvatska ima Nemačku, ima Evropu, ovi imaju ovoga. Mi nemamo nikoga, čovječe. Kakvi ratovi? Nikada me više nisu zvali. Dobro. Rekli ste da vas i Đinđić zvao za mišljenje. Đinđić je se kako ne. Đinđić je zvao, pripremio sve i krenuo i formirao tim. I krenuo sa mnom i ostalima da realizuje taj deo programa, što je bilo fantastično. Zoran je bio vanredno spretan i operativan. Odmah je zvao, predamnom, Pauela, koji je bio tada, mislim, državni sekretar Amerike. Pa je zvao Šredera odmah. I ja mu kažem, ako sad ne iskoristiš ovo, dok imaš te ljude na telefonu, kad se oni promene, čoveče, ti gubiš tu poziciju. I ostalo. Znači, treba napraviti neki savez, sada neki mir i dogovoriti se. A najbolji je paket ulaz u Evropsku uniju sa Kosovom zajedno. I tada nema više pušaka ni njihovih, ni naših, nego ima samo takmičenja ko bolje radi biznis. A mi ćemo tu da pobedimo sve. Mislite? Mi smo tu najbolji. U stvari, ako vi mislite... Nema boljih biznismena od Srba. Ne postoji. Interesuje me samo jedna izjava. Kad prođe neko vreme i kad neki više nisu bitni, nisu ni na pozicijama, onda uglavnom u Srbiji o njima sve najgore. Čuo sam neku izjavu da ste izdvojili od političara čoveka koji nikada nije stavljao ruku u tuđi džep. A, jesam Boris Tadić. Da. Znači, Boris je poznat čovek koji nikada nije stavio ruku u tuđi džep. Da reketira nekoga, da traži pare, da ucenjuje, da zloupotrebljava vlast. Nikada to Boris Tadić nije radio. I on je zaista čovek korektan. Ja sam na izborima gdje sam inače trebao da budem izabran za predsjednika, jer sam bio treći kandidat po procentima. Sa 24% dali su mi 19,7, a ono su mi ukrali, pa su dodali sada Borisu i Tomi Nikoliću. Da njih približe. I posle kad ja razgovaram, posle ovoliko godina, priča mi taj čovek. Kaže, znaš šta, ti bi bio predsjednik, ali da si ti bio drugi, mjesto Tome, kaže, ti bi pobedio bez problema mene. A Evropi sam trebao ja, ne ti. A, dobro. I tako, ja sam dao podršku, njemu bio javno zvanič. Iz te kampanje, ono što se pamti, je da ste uveli porodicu i svoj nastup sa svojim suprugom na svakom političkom obraćanju. Pa vidi, ako ništa drugo, šta smo uradili. U toj kampanji sam ja pokazao kao amater. Ja nisam političar. Da sam političar, bio bi neverovatan lažov, prevarant, pričao bi jedno, donosao vam grožđe, jabuke, rekao bi da je ne znam šta to, dijamant i tako dalje. Znači, ja nisam čovjek iz tog sveta, ja sam poslovan čovjek. U biznisu se lagati ne može. Možeš jednom da slažeš i drugi put niko pozvati neće. Posebno poslove koje mi radimo milione kvadratnih metara i to, tu ako nema reči, rokova, poštovanje svega, nema... Je li još uvek kako treba i posle ovih sankcija? I posle sankcija. Pa šta, ja sam na sankcijama redovno. Od 1992. godine, kad sam uvezao opremu za mobilnu telefoniju, kad je Jugoslavija dobila sankcije, odmah kad su vidjeli mobilni telefon u Jugoslaviji, tadašnjoj, nije ga imala ni Bugarska, ni niko u regionu, odmah su me stavili na sankcije. Odmah. Nije mogo to da uradi niko, ni Genex, ni Progres, ni... Ni jedna kompanija tada velika, i onda su dali da probamo mi. Ja sam rekao, dajte mi da probamo. Mi smo, zahvaljujući Jelcinu, pomogao nam je i rekao je generalu svom, preuzmite sve što treba, jednu teritoriju koja je slična Srbiji geografski, napravite projekat, kupite opremu za Rusiju, a mi ćemo da je prebacimo u Jugoslaviji. Tako se to i desilo. Ja sam zbog toga što sam uradio to, ne dobio orden ili pohvaljen. Ja sam dočekao 2000. novu vlast da dođe, da sve to oduzmu, da pošalju Vojislav Koštunica 60 policajaca sa punom ratom spremom, da sve na BK televiziji počupaju, otmu, uzmu, unište, ne policajci,
nego oni su bili korektni maksimalno. Ja sam čak i pio konjak sa njihovim šefom. Nego je to došla druga grupa u farmericama, onim, kako se zove one maske, fantomke. One koji su leteli tamo da sve to ruše i ostalo. I sve su naše kompanije odvezli preko noći. Jer na izborima ja sam im pokazao prvo da postoji žena. Ja sam išao svugdje sa ženom. I oni kažu, jo, ako ideš sa ženom, propao si, kaže. Pa nema Srbija, ne voli to, to je pogrešno. Ja kažem, idem sa ženom, a vi gledajte pa pitajte što vam se sviđa. I onda mi smo prosto uneli neku novu svežinu, znaš, u celoj Srbiji. I postavili smo normu, kako bi to rekli, za sve druge pravila koji idu na izbore. Znači, ja sam promenio celu političku scenu Republike Srbije. Nema vređanja, nema napadanja, nema prozivanja. Vređaju i napadaju samo ljudi nepismeni, ne mislim neobrazovani. Ja kad kažem nepismeni, mislim na te koji imaju problem sa mozgom, koji nemaju nikakvu ideju, nemaju ništa, jer im samo ostaje da vređaju, napadaju i ostalo. Onaj koji ima ideje, koji ima zdrave misli i ono što može Srbiji da pomogne u razvoju, ta nema potrebe da vređa nikoga. Pogledajte danas, Srbija bez obzira na stanje kako jeste, nasleđeno, poslije rata, Srbija se ovih nekoliko godina apsolutno diže veličanstveno. Da, neki bi rekli nešto suprotno, ali dobro, vama verujemo iz vašeg biznis pokuša. Ne, slušajte, šta znači suprotno? Suprotno uvek može bolje i uvek može više, ali lako je reći to kad sediš negde. Jasno. Što nisu ti koji sad to napadaju dok su bili na vlasti, uradili nešto ili neko branio da naprave put neki. Evo, za Đilasovo vreme napravljen veličanstven most. I to treba pozdraviti 10.000 puta. Ali isto tako, Đilas je mogao da preuzme pa da naredi da te fasade okreće i da urade ovo i da urade ono i sve živo. Ne sporimo da je dosta toga i urađeno. Znači, uvek ima plusa i minusa. I tu nema priče, nema tu nikakve hvale. Hoćemo zamerke da nađemo ove vlasti. Pa naći ćemo koliko hoćeš. Samo je Bog bezgrešan. Svi drugi mi grešimo. Nego da vas pitam, malo da opet spustim atmosferu na svakodnevni jezik. Uveli ste svoju poštovanu i voljenu gospođu u predizbornu kampanju. Malo pre ste rekli da ste sebi datum rođenja prepravili na 74. Jeste li njen prepravili ili ona sada ima jednu novu životnu iskustvo da bude sa mlađim čovjekom u braku? Ne. Ja volim starije. A, dobro, to pitam, to pitam. A drugo, moram da ti kažem nešto. Znaš šta, Mara je specifična žena. Ona ima takvu lepotu. Da. Ja je povedem, znaš, sad je ovo, kako se to zove? Ono, znaš, idu kod ovih plastičnih hirurga za ovo i ja je povedem kod jednog mog prijatelja, znaš. Kažem, ništa ti ne smeta, malo dodeš, dotegneš ovo, ono, grudi, tako te kombinacije, znaš. Tako te. A ovo je doktor je skinuo, znaš, i poče da je pipa, ono. Kaže, ja čekaj, bre, ljudi će se Mara. Nisam ja doveo nju, kažem da ti... I on kaže, znaš šta, hoću da ti kažem nešto. Ona je žena ko devojčica. Viš kako izgleda? Njoj ništa ne treba, apsolutno nikakva operacija njoj nije potrebna. A stvarno moram da ti kažem da izgleda fantastično. Znam, ja... Jedre, grudi, lepa žena, slušaj, duša fantastična. Ona čovječe kad spava, odiše lepotom, zdravljem i lečenjem. Bravo. To su specifični ljudi koji se tako rode, veruj mi. Znači, to je neviđeno. I taj sklad u braku, i ja činim sve da bude to tako, ali ona čini isto to dva puta više. Jer žena je stub kuće i mi prodajemo mesečno 2000 stanova. 2000 stanova mi mesečno prodajemo. I koliko ima sad sukoba, znaš, muž i žena oko interijera, uređenja i mene zovu nekada da im pomognem, znaš. Ja kažem tim muškarcima, kažem, ljudi, pustite ženu, čoveče. Pa to je njen stan. Ona živi u njemu, ona najviše vremena provodi tu. Sve što ona hoće da kupi, kaže, da, odlično. Samo pomogni, ti si tu gost. Dođeš, posla ovo, ono, šta ćeš ti više, čoveče? Prema tome, šta se svađate oko toga? Ma ne raspravljaj, samo kaže, joj, duša, što je lepo ovo, ekstra i gotovo.
Treba znati živjeti, sve ovo vezan za život. Ja ne, ja se... I za dobar brak je stav. I ljudi se svađaju oko sitnice. Ona pesma malo pre što smo pevali je vrlo bitna bila. Pesma je predivna, to je pesma našeg dede Đorđe iz Đakovice. Živka je baba, moje mame mama. I Đorđe Đakovac je oženio Mitinu, da kažem, a Mita je bio poznati trgovac u Prizrenu. I Đorđe isto trgovac iz Đakovice. Mi smo verovatno na njega imamo neku genetiku trgovačku. I onda, i on čovjek kad je došao tamo, kad je video tu lepu ženu kod komšije, Živku, odmah je uzeo. On nije čekao da prođu rokovi dogovori to. Samo je spakovao i... Dobro. I da vam kažem, veoma interesantno. Tako je uradio moj brat Sreten. Njegova žena Slavica je skočila sa drugog sprata u Đakovici, posle muzike uveče koncerta nekog, i zaljubila se u njega i kolima za peć. Slušaj, dolazi njen otac u 5 sati ujutro, on je bio šef policije sa ljudima i to. Ja izlazim ko najmlađi, nosim 2 pištolja. Pa ne, pa na Kosovu se nije živjelo bez oružja nikada, znate. To je bilo normalno. I danas i tada. I ja kažem, hoćemo li prijatelju da pucamo u vis? Ili šta ćemo, kakve su namere? A on kaže, samo da vidim, je li Slavica dobro? Ako je buca moja dobro, onda je sve odlično. I tako je to bilo. Tako i Dragan isto svoju ženu Hafu iz Livna. Znači, sviraju u Livnu na koncertu. Video lepoticu Hafa, imala tada 16-17 godina, možda 18, sad ne mogu da setim. I oženio Hafu, rodila isto 4 predivne dece. Njen otac je bio tada javni tužilac, to je bilo, znaš, malo opasno vreme, ali su zbrisali odmah za Đakovicu. A pošto je muslimanka, nije mogla da dođe za peć odmah s Dragomirom, jer su se plašili naša porodica, znaš... Kako će da reaguju. Kako će da reaguju i ostalo i tako dalje. I... To je tako bila sredina. Ovo vam pričam pre 50 godina. I pola veka je prošlo. I kaže baba moja Jefimija, čerka sveštenika Kosta, slušaj Niću, mom ocu. Znači, odmah sada da pošalje škola, da dođe devojka ovde sa Draganom, nemoj da sam vam čula jednu reč da neko kaže nešto. Znači, ona je naše dete, došla je s Draganom, i nema tu priče. I tako i danas. To je uradio i Zoran isto. I ja isto. Svi 4 se oženili na neki sličan način. Vi pokrali onolike devojke. Pa, ali dobro, nema iz ljubavi. Ljubav je zakon. Ja sam otišao sa ženom za Ulcinj. Tamo su mi svirala braća. I ja kažem, slušaj, 17. juni. Šta ti misliš da se mi... A jedan katolik, moj prijatelj u Podgorici. Uvijek svećamo kod njega, znaš. I on nam dao burme. I kaže, znaš šta, stalno ste zajedno. Daj da mi to završimo, kaže, da se vi uzmete i tako. I to je bio povod. I uveče onda mi stignemo tamo, ja kažem, daj mi kad već imamo burme, da mi napravimo svadbu večeras. I tako je bilo. Ajde, još 2, 3, 4 pitanja. Ja se izvinjam, malo vas znam. Ne, tu kako? Ali smo ušli u neke porodične priče. Ajmo ovu priču. Tada za tu kampanju je bilo bitna ta salata. I to je ostalo onako kao ono što se spominje. Bogoljub Karić pobedio sa salatom sve druge konkurente u političkoj trci. Je li bi sad bilo mleko slučajno? Mleka sad ne... To pitam. Šta bi sad bilo? Sada ne bi bilo mleko, ali ne znam ja, nešto bi mi se javilo. Ne, ali koliko od tada do danas smo mi poklonili pažnju uopšte onome što ste vi pričali? Koliko smo se fokusirali na domaću proizvodnju, na domaće... U ono vreme, kad sam ja... Zašto sam ja izabrao salatu? Znači, tada se uvozila salata. Vojislav Koštunica i ta vlast je zabranila da ja podnesem prijavu predsjedničku u specijalnom salonu Narodne republike Srbije. Ja dolazim, onaj mi se izvinjava, generalni sekretar, i kaže, izvinite, ali vi možete samo dole u podrumu. Kažem, kakav podrum, čoveče, možete... Pa kaže, rekli su mi da se ovo renovira i da ne možete tu. Vi možete samo dole. Pa je ta svečana sala, znači nije za mene. Odmah degradacija. Pazi. Znači, to je neviđeno.
degradacija čovjeka koji zapošljava desetine hiljada ljudi i plaća neograničene plate i poreze i doprinose i ostalo kojim se ta vlast i država zdravstvo i sve živo što postoje. A da ste bili Sergij ili John, bilo bi bolje. Da ste bili, ja odem u podrum, ok. Znam, kažem njima, ok, ljudi, razumem sve. Već su se uplašili od mene, ja sam dobar čovjek. I odem ja dole, potpišem to, izlazim i sad odmah normalno opoziciona televizija. Neću da ih imenujem. I odmah, šta ćete vi ono, znaš, ko ste vi, šta ćete vi prvo da uradite? Jer ja sam iz Pećanac, znaš, ja nisam Beograđanin. Niti sam iz Ruga dvojke, ni petica, ni znam gdje je ta dvojka, ni desetica, mene to apsolutno ne interesuje. Posebno ti kvazni intelektualci i razni ljudi koji tu sebe čine neki set jet ili jet set, kako ja zezam, ne znam, ta kombinacija, to mene apsolutno ne interesuje. Ja sam svoj čovjek i sledim misli Boga i njegov sam sluga. I ja kažem njima, znaš šta, mene pade na pamet salata. Ja kažem, pa prvo ću zabraniti uvoz salate. Ako Srbija stvarno uvozi stotine miliona salate iz Albanije, drugih država, a mi možemo Hrvatskoj da prodamo u sezoni sve, nema srpske kuće ni porodice koja ne može domaća srpska da proizvede tu salatu. Prema tome, evo kažem, to će prvo, oni su i u smeh, znaš. Mi će se ja smeti, ste se vi, a ste vi progutali ovo što je Bogoljub hteo. Sad čekat će vas ta salata. Posle mene je salata kao metafora. Postala za sve. Jasno. I za fabrike, i za industriju, i za sve živo što postojite. Sve salata. Zato sam pitao za mleko. Sve su oni to uništili. Kako vidite ovu situaciju sa mlekom? Kako vidite ovu situaciju? Adresa je Nemanjina. Znači, izdvajaju se sredstva i pomaže se poljoprivrede i agraru. Prilično dobro, ali mora mnogo više. Znači, mi moramo da imamo kao Danci. Ja sam izučavao Dansku. Oni imaju, ja mislim, ako nisam zaboravio, 6 miliona svinja, a možda i 12. Znači, Srbija ima sve uslove da bude najjača poljoprivredna zemlja. Ako vam Belorusija danas 70% svog izvoza, koji je preko 60 milijardi godišnje, Belorusija je kao Srbija, na dalekom severu, ako oni imaju 70% izvoza iz agrara, 10,5 miliona, 11 miliona proizvodnja žita godišnje, pšenice. Pa ljudi, mi bi trebali da imamo sve to puta dva. I ne može ništa preko noći. Ali treba da se posebna politika postavi koja će maksimalno da svako srpsko selo podiže. Razvijaju se srpska sela, turizam, sve to ide ovako oživljava, da tako kažem. I pomažu se ti ljudi mnogo. Ja sam vidio sada u proizvodnji vina, proizvodnje hrane i tako dalje, ali treba još pet puta više ulagati da bi oni stali na noge. Pred kraj, jedno pitanje. Jer hrana je naša budućnost. Ja da vam kažem, izvinjavam se što prekidam, ali samo da dužim misle, ako mogu. Kad sam bio kod predsjednika Hrvatske, pa samo da izvozimo za Hrvatsku i Sloveniju, verujte mi, nigde dalje. Oni imaju 11-12 milijardi godišnje turizma. Samo da izvozimo za tu državu godišnje, što nam je tu, mi možemo da imamo 5-6 milijardi od njih, od hrane. Jel još uvijek mislite da su se Putin i Biden dogovorili? Pa da, ja sam izjavio to odmah kad je počeo sukob da su njih dvoje napravili deal u Švajcarskoj i da su rekli onda da, ljudi, mene interesuje da ojačam NATO, da sve zemlje koje nisu u NATO da ih uključim, da Amerika ponovo bude lider sveta, posebno Evrope i ostalo, jer su neki ojačali i osamostalili, kao što je Angela i drugi i treći i tako dalje. Sve su oni to sredili, a ti tamo vidiš šta ćeš sa tim delom ruskih u Ukrajini, kako da rešiš i ostalo. Mi ćemo prodavati oružje, to je nama biznis, vi vaše interese i to je, ja mislim da oni sve to rade dogovorno. Jer da nije toga, Rusija bi za mjesec dana porazila Ukrajinu. Već je ušla u Kijev, vidjeli ste. 70% Kijeva bilo osvojeno. Znači, Rusija bi završila to veoma brzo. E sad, o čemu se radi? Sada, na jedan način, to izmiče kontroli. Sad više to dvoje ljudi, dva predsjednika, ne kontrolišu 100% taj rat. On već po prirodi izmiče toj kontroli. I sada to preuzimaju vojni interesi, generali, i drugi centri moći koji imaju interesa i biznis veliki oko toga. Tu se okreću stotine milijardi.
Znači, i ja mislim sada može lako da dođe do toga da će taj rad da potraje i 10 godina. Ponovit će se Jugoslavija u malom. Samo što neće se raspasti Rusija, nego će, nažalost, Ukrajina doživjeti jednu katastrofu ničim izazvana i potpuno nevina. Najmanje Ukrajini, ukrajinskom narodu treba da ratuje. A neko kad kaže ukrajinski vojnik, ruski vojnik, to je jedan narod. Znači i ukrajinski i ruski vojnik su sovjetski vojnici vrhunski i borci neviđeni. I ljudi će da se bore za svoju teritoriju i svoje interese, samo što je interes normalno 45%, 47% ukrajinske teritorije žive Rusi. I najprirodnije je da će taj deo da se tako i završi. Da, čini mi se da negde kroz biznis model i način razmišljanja imate odgovor skoro na sve. Praktičan ili emotivan, ideološki, kakav god. Hoću da vas pitam, gde smo tu mi i kako ćemo mi, po vašem mišljenju, proći u odnosu na svoja činjenja? Šta da uradimo da najbolje prođemo kroz ovu situaciju i to bi bio kraj našeg razgovora danas? Pa ja sam to i prošli put govorio. Ja mislim da Srbija ne sme da dozvoli ni u kom slučaju da dođe u neku zamku i neki problem i da mi trpimo sankcije, blokade naših partnera, Evropske unije i bilo koga, Amerike, bilo koga. Znači, Vučić je sve to osvežio i vratio posljednjih 10 godina, jer nas niko nije realno, glavno komandujući srpske vlasti su bili ambasadori, bilo koje države zapadne. Danas je to već druga stvar. Danas naš predsjednik i Srbiju ljudi doživljavaju drugačije i uvažavaju nas na drugi način. I onda preko 300 fabrika otvoreno u inostranih, to sve govori o kvalitetu gde smo mi. Tako da mi ne smemo ni jednog trenutka dozvoliti da budemo u toj zamci. Ja mislim da veliki će da se dogovore oko svega. Rusi su naša braća, nas će razumeti i neće nam zameriti ko smo mi. Mi smo zrno pšenice. Mi ne smemo da dođemo u poziciju da mi sad prkosimo tome i tako dalje. Niti da se lako predamo Evropi. Jer bi oni hteli sad da spakuju Kosovo i Metohiju i sankcije sa Rusijom i ostalo sve zajedno. I drugi korak će biti poziv Srba da ide u rat protiv Rusa. Što se desiti neće svakako. Da, što bi rekli, ćeraćemo se mi još kada je ovo pitanje na stolu. Kratko, čeka nas Siniša Ljepović u Londonu, moramo da idemo da vidimo šta se tamo desilo da premijerka dao otkaz ili dao ostavku posle 44 dana. Ona je zalutala tu, slušaj, kakva premijerka. Ne, nemojte. Kuku Britaniji, ja sam 30 godina živio tamo. Kuku Britaniji koja dođe do te pozicije da ima takve premijere. To je strašno. Govorite samo zato... Jedna velika zemlja, Britanija je kolevka kulture i svega. Došla je do pozicije da poslednjih godina ima vlast potpuno neadekvatnu građanima, narodu, tradiciji. Znači, ovo se odnosi na Johnsona i na... Normalno. To su sve neke kaubojske stvari. Tu nema one veličine lidera ko što je bila tačka i posle nje, i pre nje, i tako dalje. Sad smo zalutali potpuno u jedan košmar. Beka televizija kao ideja, Beka televizija kao novost. Evo sada pišem u Beka televiziji. Nešto objavit ću to ovih dana. A to je zašto Beka televizija ne može da dobije nacionalnu frekvenciju. Koji je problem? O tome pišem i objavit ću to. Dobro. Inače, trenutno se bavimo univerzitetom, Karić univerzitetom, koji je dugo godina tavorio, bio na teškoj poziciji koji je ceo naš sistem. Sad ga vraćamo u život polako. Pozivam sve profesore, sve studente, sve ljude da dođu i da napravimo ono što smo nekada imali od BK univerziteta. Da. Moram da vam se zahvalim za današnji razgovor. Ja sam sigurno da je naišao na dobar prijem naših gledalaca, pošto vidim da je grupa sve me slušala, imala osmeh na licu. Mislim da i ozbiljne stvari kada se saopšte na jedan dobar način. Relaksirajući. Dobar način. Onda su one kako treba. Svašta smo nešto čuli, naučili s nečim se gledati, slažu sa nečim, sa manjim delom možda i ne, ali apsolutno nije ni bitno ono što je naš gost rekao, treba razgovarati i treba najbolje sa svih strana uzeti kao kvalitet i kao dobrobit za ono što se zasnuje za budućnost. Hvala vam puno. Hvala. Hvala puno. Idemo na džinglu.